Ovo je treći svetski rat koji je uveliko počeo, a naši neprijatelji su ovde, sede na tom vašem mjestu. Znači, vodimo politiku odumiranja ovog naroda. Ta politika ne zna da li sam ja Srbin, Mađar, Slovak, Poljak. Imate samo jednog neprijatelja. Neprijatelji svim narodima na planeti su isključivo njihove vlade. Pa nemate pojma šta nas čeka, kako siromaštvo, pa ljudi, to vam je sve pred očima. Godinama pričamo o tom šta će se desiti. Prizovite se pameti, razmislite svojom glavom, ništa nije izgubljeno, sve je u vašim rukama, nema potrebe da se plašite, nema potrebe ni za kakvim strahom. Nemojte da nasedate ni na kakve priče bilo kakvih autoriteta u ovoj zemlji. Autoriteti u ovoj zemlji ne postoje. Nikakve strane investicije nama nisu potrebne. Zaboravite sve to što slušate. Kakve idiotske strane investicije. Neka nam vrate samo ono što nam duguju, a to će nam vratiti samo kada smo suvereni. A vi imate, ponavljam vam, suverenu svoju zemlju 16.6. Vi ste ti na koje treba da se ugleda svet, a ne da vi se vi ugledavate na nekakvu Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države. Ljudi bre, prizovite se pameti, nešto naučite, shvatite da to što znate ovih 100 godina sve je skoro laž i prevara. Kakvi su nam centri za socijalni rad? Da vam oni prisilno uzimaju decu, daju hraniteljskim porodicama jer ste verbalno ili fizički se suprotstavili davanju vakcine. Ovde pričamo o nekih 100.000. Ovde treba milioni da vas izađu. Shvatite, sve zemlje sveta znaju za to što smo uradili tog 16. pa i te Sjedinjene Države, pa i ta Rusija. Svi ste vi krivci za ovo što nam se dešava. Zato što sedite kućama je, dajde da se ne zameramo, ajde ljudi bre, shvatite, vaš opstanak je u pitanju. Upravo zato što ste uljutkani u taj svoj konformizam misleći da će neko drugi da vas oslobodi. Pa neće, gospodo, ali vi jedini imate svetlo na kraju tunela. Jedini na planeti. Možete to da shvatite jednom i da prihvatite. Nema potrebe da vi nešto protestujete. Vi imate vašu vladu, vašu državu. Da vam ne pričam kako bi se to odrazilo na sva naša sad bezbednosna pitanja od Kosova, Vojvodine, Vlaškog pitanja. Znači, svih tih problema ne bi bilo. Od tog nataliteta do te cene rada, a ujedno i ta cena rada bi pospešila povratak naših ljudi u svoj rodni kraj. Krajnje je vreme da shvatite, bez obzira kakvo obrazovanje imate, da imate 10 i 100 fakulteta završeni u okeanu znanja, to je samo jedna kap. Znači, krajnje je vreme da se oslobodite svih vaših predrasuda, gordosti, zlobe i svog konformizma i da shvatite da je ovo zadnje vreme da nešto promenite. Većina zemalja sve, njihovi probuđeni ljudi, ljudi koji mnogo znaju po predanjima i ne znam čemu sve još, da sve to treba da krene iz Srbije. Dosta ste puzali vekovima, vreme je da hodate uspravno, da živite životom dostojnim čoveka. O tim lepim stvarima ćemo pričati svakog dana kada dođe vreme za to, odnosno kada se obratite narodu i kažete da je vreme da izađe mirno, dostojanstveno, policija će prići uz njega, vojska će prići uz njega, časni deo tužilaštva i sudstva će prići uz njega. I to će biti novo svetlo, ali za čovečanstvo, ne samo za nas. To će biti Noeva barka koja će odoleti tom nevremenu. Shvatite, ovo je bukvalno svetski problem. Ono što je bitno, da ne mislite da je sad nastao kraj. Nikakav kraj nije nastao. Za razliku od svih zemalja sveta, vi ste 16.6. napravili
svoju čistu državu neopterećenu bilo kakvim hipotekama od Berlinskog kongresa do dana današnjeg, pa i do tog ropstva potpisanog 2001. Pokušajte samo malo da razmišljate svojom glavom, shvatit ćete šta se sad dešava i da je poslednji trenutak da preuzmete sudbinu u svoje ruke, da shvatite da je čovjek na prvom mestu ispod Boga, čovjek je stvorio taj ustav i taj zakon, a poslednjih 20 godina u čitavoj Evropi pa i u svetu donose se zakoni da bi ozakonili bezzakonje. Znači nemate prava više da kažete da niste znali, vreme je da spasite svoje pokolenje i da opravdate vaše pretke. Pre nego što izađete, ne 100.000, nego izađete svi koji imate grama mozga na ulicu, bit će vas par miliona. I uzmite ono što je vaše. Procesuirajte sve one što su vas doveli u ovo stanje. I njihov plan nije nikad da se vratite na stanje.